Pa u suštini akcent stavljam na dvosed, ali svakako mi mnogo više vremena provodimo trenirajući u jednosedima. I pored toga što treniramo u dvosedu, ovako je bolje, jer se bolje pripremimo jedan drugog, ajde da kažem, na neki način teramo da napredujemo. I onda kad sedemo u dvosed, ne postoji ona mogućnost da kao zabušavamo malo. Tako da, svakako je na programu na olimpijadi prvo dvosed, što je prioritet, naravno, i onda posle jednosed, pa ćemo vidjeti. Svakako da delim mišljenje sa Nebojšom da u dvosedu stvarno napravimo rezultat za koji se spremamo svo ovo vreme i sve ove godine unazad, od kad smo počeli da veslamo zajedno i kad smo vidjeli da to može da stvarno da neki dobar rezultat. A u jednosedu, pa u suštini, voleo bi da uđem u finale, pa sad kasnije kako bude. U finalu je sve moguće, tako da. Pa iskreno, pa dobro, svakako mnogo radimo, mnogo treniramo, mnogo se koncentrišemo da damo sve od sebe da bi to bilo što bolje moguće. Spremni smo, tako da, pa ne znam, možda i ta volja, imamo dosta tu znači i osjećaj i sve to za mislim, već znamo otprilike šta, kad veslamo ovaj trku, znamo šta je dobra trka izveslana, šta nije, tako da možemo po tome da se orijentišemo, naravno na treningu, mišić zapamti dobru trku, i onda sve to kroz godine vežbanja nekako se stopi u to vreme i onda imamo to vreme u rukama. Pa dobro, mislim da nam neće stvarati problem. Mislim, jedino je možda do gustine vode, to jest do težine, ako je lakše ili teže. Ali mislim da će nam biti dovoljno tamo dana, dovoljno će mi biti dana tamo da se naviknemo koliko toliko na vodu, tako da moramo da se uskladimo, to je činjenica. Mislim da je njima veći pritisak nego nama. Mislim, ja, iskreno, ja baš ne razmišljam o toj evropskoj tituli, već se koncentrišem opet na ovo što je najbitnije u sezoni. Tako da, ne znam, stvarno nekako to, eto, tako i dajem sebi za pravo da kažem, u suštini neka oni razmišljaju o tome, ja ću da budem onako čist skroz. Pa u dvosedu imamo posledu Španije, verujem da će biti dobri iz posede Mađarske, Rusije, Nemačke. Mislim, ima stvarno dobrih čamaca, u suštini kogod se bude našao u finalu može da u svakom momentu može da bude svašta, tako da nikad se ne zna da li će ostvariti dobar rezultat ili manje dobar, tako da ovo su neki onako koji naravno Nemačka, koji su konstantno bili ovde svo ovo vreme, tako da eto njih ću izvojiti. A za jednosed, pa ne znam, davno nisam se davno trkao u jednosedu, ali verujem da ima dosta njih koji su dobri sada. E sad, malo se jednosed tokom ove sezone onako, da kažem, mešao. I onda nikako ne znam, ne mogu da procenim ko je stvarno tu sad se spremao ili nije se spremao, ali neke pojedince, ajde recimo, Velika Britanija, verujem da će Kanada biti dobra, Švedska, Litvanija, Latvija se pokazala dobra, pa sad vidjet ćemo, ima i Francuska, ima i Srbija. Ne razmišljam o tome, ali tako je to kad mi spomenuli, odmah se naježimo. Tačno je u suštini da se izbacuje ta disciplina posle olimpijskih igara, ali verujem da i posle toga će biti šanse, možda eto, možda će se vratiti neke druge discipline u kojima ćemo
nikad se ne zna, možda opet Nebojša i ja biti u dvosedu i veslati te druge discipline. Tako da svakako verujem da imamo ono, još mogućnosti, mladi smo još uvijek, tako da ono, bit će sve okej. Okay.